Od 24. do 27. marta 2018. godine Prvo Beogradsko pevačko društvo boravilo je na Kipru u istoimenoj republici, gde je održalo koncert na dan uoči praznika Blagovesti, koji se u Kiparskoj arhijepiskopiji praznuje 25. marta. Ovog dana sećamo se objavljivanja blage vesti koju je Arhangel Gavrilo uputio Presvetoj Majci Božijoj, a preko nje i celom svetu, da će se roditi spasitelj sveta i čovekovog života. Ovaj veliki crkveni praznik ima i državni karakter. Naime, ovaj dan se obeležava i poštuje na Kipru kao Dan mira. Tim povodom Prvo Beogradsko pevačko društvo je i održalo koncert na domak Levkozije, glavnog grada ove ostravske zemlje. Domaćin našem koru bio je visoko preosvećeni mitropolit Kirineje, gospodin Hrizostom, koji je ukazao članovima hora ne malo gostoljublje i prikazao na delu kako se čovek koji je odeven iz polja i iznutra hrišćanskim vrlinama ponaša prema svojim gostima. Kao pravi primjer gostoljublja jeste i sveštenik Marino Stilianu, koji je sa svojom porodicom ugostio hor Prvog Beogradskog pevačkog društva i učestvovao u gostoprimstvu istog. Da se zahvalim njegovoj svetosti, patrijarhu srpskom, gospodinu Irineju, ocu Petru, kao predsedniku Prvog Beogradskog pevačkog društva i posve horu koji je večeras učinio da naša osjećanja budu onakva kakvim smo dugo iščekivali. U znak zahvalnosti hteo bi horovođi, dirigentici, da poklonim cvet koji simbolizuje mir, jer je i ovo naše veče upravo posvećeno miru za celi svet. Takođe, želeo bih da poklonim i ocu Petru Lukiću jednu uspomenu na znak sećanje na ovo predivno veče koje ste nam podarili u našoj mitropoliji. Hvala. Thank you.
našeg znanja i trpljenja, martirije, mučeništva, od srca čestitam praznik slobode narodu Elade i vama na Kipru. Εκ μέσης και βαθιάς της καρδιάς μου θέλω να σας συγχαρώ για την αυριανή ορτή σας και είναι η αφορμή που μας φιλοξενείτε εσείς εδώ και ovim koncertom dolili ulja u kandilo mira jer je koliko znam poruka mira svijetu je ovo što se dešava u Nikoziji. Και με αυτήν την παραμονή μας και τη συναυλία απόψινή βάζουμε λάδι στο κανδύλι της παγκόσμιας ειρήνης. Του καπούλια είμα τσάστ να δόλιε πρώο Βεογραφικό Πεβάτσκο Δρούστο koje ove godine slavi 165 godina svoga postojanja i slavljenja Gospoda Boga u Sabornom hramu. Članove prvog Beogradskog pevačkog društva pozdravio je i ambasador Republike Srbije na Kipru, gospodin Marko Blagojević. Za nas je velika čast da ćemo mi faktički ovde prisustovati proslavi 165 godina isto našeg prvog Beogradskog društva. Ja nas ine megali i mi, epidi sa si metaskume oli mazi, se ene petio, Veoma... Tako to je 65 hronja, iz propis, porodijas, patriarhiju, servijas. Veoma smo srećni kada vidimo da naši zemljaci doprinose i učestvuju u kulturnom i umetničkom životu. Estanometa, megali eukaristija, kehara, otan, vlepume, kapki silogi, kapki omades, συμμετέχουν σε διάφορες εκδηλώσεις στο τόπο μας. И možda najvažniji trenutak koji će nas sve spojiti danas i učiniti nam čast da ovde budemo zajedno. Και η σημαντικότερη στιγμή η οποία θα μας ενώσει όλους μας οι οποίοι βρισκόμαστε εδώ αυτή τη στιγμή θα είναι и jedan kada mi obeležavamo 19 godina od zločinačkog napada na našu zemlju. Želim vam svima prijatno veče i uz nas žive da se setimo i onih pokojnih kojima je Gospod sigurno podario naselje nebesko koji su žrtve tog rata. Prvo Beogradsko pevačko društvo je osnovano na praznik Svetog Vasilija Velikog 14. januara 1853. godine u prestonici Vazalne kneževine Srbije, dok su turski nizami čuvali kapije Beogradske tvrđave. U novu epohu evropske istorije u 19. veku balkanski narodi su ušli kroz ustanke za nacionalno oslobođenje, noseći na planu kulture, posebno muzike, prevashodno tradicionalne oblike izražavanja, crkveno pojanje, narodno pevanje i sviranje, sačuvane isključivo kroz usmeno predanje. Tek će 19. vek doneti veliki napredak u oblasti muzičkog izvođaštva, prosvećivanja pa i stvaralaštva. U tom procesu nemerljivo je značajna uloga crkvenih horova i građanskih pevačkih društava. Čini se da su osnivači pevačkog društva u Beogradu, koje u početku bilo muški hor, nisu u prvom trenutku bili svesni istorijskog značaja ovog čina. Osnovali su ga radi zabave, međusobnog uživanja i obučavanja u muzici, kako bi upotpunili skroman kulturni i društveni život u Beogradu, novoj prestonici mlade kneževine Srbije. Vodio ih je Milan Milovuk. U njegovo vreme društvo je na repertoaru imalo jednostavne kompozicije za muški hor, nemačkih, mađarskih i čeških autora. Od pevačkog društva koje je osnovala grupa građana pre tačno 165 godina, hor je prerastao u istinsku nacionalnu instituciju. Thank you.
Misija Prvog Beogradskog pevačkog društva oduvek je bila očuvanje pravoslavne srpske duhovnosti, kao i pravoslavnog muzičkog stvaralaštva uopšte, izraženih u najlepšim kompozicijama domaćih i stranih autora, uz nastavljanje tradicije koncertnog izvođenja bisera srpske tradicionalne muzike i narodnog stvaralaštva. Ovaj najstariji hor u Srbiji je u svojstvu kraljevskog ambasadora kulture Srbije pevao pred najvećim vladarima Evrope, održavao dobrotvorne koncerte, školovao talentovane muzičare, pomagao siromašne đake, ratnike oslobodilačkih ratova. Dirigenti i horovođe društva bili su svi najznačajniji kompozitori i dirigenti Srbije: Stevan Mokranjac, Kornelije Stanković, Josif Marinković, Davorin Jenko, Stanislav Binički, Kosta Manojlović, Stevan Hristić, Vojislav Ilić. Izuzetno bogat istorijet Prvog Beogradskog pevačkog društva predstavlja ujedno i istoriju nacionalnog i kulturnog izgrađivanja naše zemlje, kao i duhovno i umetničko izvorište srpske moderne muzike. Svetosti Patrijarha Irineja. Με την ευλογία του Μακαριωτάτου Πατριάρχη Σερβίας, κύριο κύριο Ειρηναίο. Imao sam jaku želju da vama visoko preosvećeni. Είχα μεγάλη θέληση. Επαρχή, στράδαλμο η επαρχή. Και σε εσάς, πανιερότατε Μητροπολίτα, και στο μαρτυρικό σας πίμνιο. Donesem ikonu kosovskog učenika cara Lazara sa dijelom njegovih moštiju. Ferotin ikona tu jeromartira Agiju Lazaru apo kosovopedio me ena komati lipsa notu. Sutra ćemo vam je imati čast predati u molitveno osjećanje da se i vi molite za nas, a mi ćemo za vas. Avrio tha ine i timimas na sas prosferume aftitin ikona sto perasti istijas liturgijas. I evo završit ću, znam da sam dosadio. Ke klinodas, ksero od ime varetos. Njima najviše ovamo jer ne mogu da stoje. Molim visoko preosvećenog mitropolita Hrizostoma da dođe. Parakaloto panjerota to mitropoliti Kirinijas, kirio kirio Hrizostomo, na iselti sto vima. Ovaj hor ima svoju povelju, koja je metar i 20 sa 90, koju je uradio poznati srpski slikar Paja Jovanović. Ta gramata se dodjeljuje kada putujemo po svijetu ili kad neko zasluži da je dobije, a da to treba da uzvrati Prvo Beogradsko. To idritiko gramatio avto prosferume taksidevondas solo to kozmo simetaskundas se diafore se ekdilosis eci ke edo. Gramata i povelja glasi: Prvo Beogradsko pjevačko društvo Dijavazo protosilogos Veligradiju, osnovano 1853. godine, u idrifike 1893. dodeljuje ovu povelju svome domaćinu, harizi to gramatio avto sto nikokirit njegovom visokom preosveštenstvu, gospodinu Hrizostomu. Panjerotatu, mitropolitu Kirinijas, kiriju Hrizostomu. Mitropolitu Kirinije i egzarhu Lapitosa i Karave. Srca hvala, od srca hvala, živi i zdravi bili na mnoga ljeta. Et vati kardias, se safaristo olus,
και σας εύχομαι πολλά ειρηνικά και καλά έτη. Kao hor Kraljevskog dvora učestvovao je na ceremonijama krunisanja svih srpskih vladara i intronizacijama patrijarha Srpske crkve. Visoki zaštitnici i pokrovitelji društva bili su srpski kneževi i kraljevi, a od 1945. godine pa do danas Srpska pravoslavna crkva i njegova svetost patrijarh Srpski. Danas hor saučestvuje i u služenju svete liturgije ne samo u svojoj matičnoj sabornoj crkvi u Beogradu, već i crkvama i manastirima širom naše zemlje i sveta. Na taj način pronosi blagodati svetih mesta i duhovnih sabranja, umnožavajući talente poverene mu od Gospoda na radost, blagoslov i duhovno uzdizanje svih koji su žedni reči Božije iskazane kroz muziku.